Coneviću, kaži, sada dolaze Marija i njen sin Malečki. Jao, mama, nemoj, molim te. I sam znaš da je mnogo mali. Molim te se lepo ponašaj prema njemu. Mama, prošli put je sve polomio u sobi, sve iskašio živo. Samo čeprka svega živo interesu. Pa Coneviću, moraš da shvatiš da je on još uvek dete. Ja ću da izađem iz kuće, ja stvarno ne mogu da ga podnesem. Ne može, obećala sam ljudima da ćeš da budeš tu. Molim te Bože, samo da ga nisu poveli. O, gde si Mari? Ćao, ćao. Coneviću, vidi koliko sam ti dovela. Ajde, idite vi u sobu. Malečki, da ništa nisi pipnuo ovdje u sobi, da te ne ubijem od batine, jel ti jasno? Dobro, dobro. Ne diraj to! Sam ti bre lepo rekao to, da ne diraš bre!